Rukometašice drugog tima Bekamenta završile su ligaški deo prvenstva i to pobedom protiv ekipe Radničkog iz Svilajnca, već sutra nastavljaju borbu za titulu, o čemu razgovaramo sa jednim od trenera Zvonkom Paunovićem. Za početak da kažem malo više o sezoni i kako ste zadovoljni igranjem tokom ovog dela sezone. Pa, rezultatski jesam i nisam zadovoljan, završili smo na drugoj poziciji, ne iz razloga što sad smo očekivali opet da budemo sa prve pozicije, da krenemo u taj play-off, nego nisam zadovoljan samo iz razloga što smo stvarno imali dosta problema što se tiče treniranja, nikako nismo uspevali da se okupimo, evo, od zimskog raspusta kad su imali u januaru, februaru, nismo uspeli da se okupimo na jednom, da svi budemo zajedno na nekom treningu, ali čutimo, radimo to koliko imamo prostora da treniramo, spremamo se, to jest nadam se da smo i ove spremni za sutrašnju utakmicu, jer sutra u suštini počinje ovo glavno, gde se odlučuje ko će da bude prvak ove prve lige Zapad i ko će otići u Super B ligu. Sutra vas očekuje prva utakmica i to igrate na domaćem terenu protiv ekipe Loznice. Jeste, igramo protiv Loznice grada, pošto imaju dve ekipe iz Loznice, igramo protiv njih sutra u 14:30, iskreno nepoznata ekipa nama, jer nismo stvarno imali prilike da igramo protiv njih. Sve ekipe koje su u play-offu osim nas imaju neku želju, mislim imamo i mi želju daleko od toga, nego imaju, najavili su već na početku sezone da žele u Super B ligu, to je Kruševac iz naše grupe i iz druge grupe Valjevo i Loznica grad, i tu smo mi, nadam se da im pomrsimo malo račune, i do sad je uvek išao ko je bio drugi u ligi, išao je u Super B, tako da mi želimo i ove godine da probamo da drugoplasirani ode u Super B ligu, a da mi proslavimo titulu pa da svi budu zadovoljni nekako. Upravo, vi ste i prethodnih godina svakako zasluživali da pređete u viši rang takmičenja, ali nekako nama ne dozvoljavaju. Pa jeste, to je, mislim, 8 godina, 9, koliko su devojke iz druge ekipe prvaci prve lige Zapad, ispričana priča x puta zbog tog nekog sistema da ne mogu da igraju dve ekipe u Super A i Super B jednog kluba. Oni su rekli su nam na početku sezone da se to promenilo od ove sezone, ali to je opet enigma da li će biti tako ili neće. Žao mi je što stvarno nismo uspjeli, što nas nisu pustili da igramo, da vidimo na taj malo ozbiljniji nivo gde smo. Realno je stanje da bi se mi tu verovatno borili za opstanak, ali iskreno mislim da bi uspeli i da opstajemo u toj ligi, jer stvarno kroz cijel ovaj period od 10 godina koliko sam ja u klubu, bilo tu dosta dobrih igračica, i tako da mislim da bi imali šta da pokažemo, to je Super B, tako su odlučili da ne možemo da igramo i vidjet ćemo. Kažem, mi želimo da probamo u ovom polufinalu prvo da izborimo taj ulazak u finale, a posle vidjet ćemo, bit će teško, nepoznat protivnik, ali mislim da devojke shvataju da tek sad ono pravo počinje. Kada je reč o vama kao treneru, vi ste svakako i na čelu i tima koji je 2005. godište, za njih turnir će biti održan tokom narednog vikenda isto u gradu pod Bukuljom. Jeste, 2005. godište nastavlja svoju tu ligu, Super ligu Centralne Srbije za borbu za državno prvenstvo. Trenutno smo na četvrtom mestu, igrali smo dva turnira, dve utakmice smo dobili, dve smo izgubili po dva razlike u Šapcu. Trenutno smo četvrti, mislim da smo se kvalifikovali za državno prvenstvo, vidjet ćemo sa koje pozicije, i imamo šanse da budemo i prvi i četvrti. U suštini
prošle godine smo otišli kao drugi i otišli, upali smo u najtežu grupu i napravili smo uspeh osvojivši drugo mesto. Ove godine želimo opet da odemo na državno, naravno nemamo tu neki imperativ da moramo nešto da uradimo, jer samim tim što se plasiramo na državno prvenstvo 12 ekipa najboljih u Srbiji je opet uspeh. Naravno, vidjet ćemo, ova dva turnira su nam ostala u nedelju u Aranđelovcu, igramo, još ne znamo, nismo još dobili raspored, ali ćemo dve utakmice ili tri. Imamo šansu, kažem, da i da budemo prvi, imamo šansu i da završimo kao četvrti. Gledamo samo da ne budemo četvrti iz razloga, moramo malo i da gledamo i ostale grupe, pošto se tu već zna kako, s kim ukrštamo, Vojvodina, Beograd, prvo plasirani, treći plasirani i nebitno to. Vidjet ćemo, malo je teže, trebali smo, u planu je bio da taj turnir u Aranđelovcu već bude završni, da trebao je da se odigra jedan turnir još umeđu vremenu, nije se odigrao, tako da vidjet ćemo, u nedelju dolazi nam, treba da igramo protiv Sloge iz Petrovca, Metalac Kraljevo i Medicina Šabac. To je po nekom rasporedu koji je bio planiran, je sad, da li će biti sad tako, verovatno hoće, pošto nam posle ostaje još jedan turnir, odigramo dve utakmice i onda da vidimo gde smo i šta smo tu. Da ponovimo na kraju da rukometašice drugog tima Bekamenta sutra od 14.30 igraju u Sportsko-rekreativnom centru prvu utakmicu u Baražu. Jeste, sutra u 14.30, stvarno, pošto je neradan dan, voleo bih da dođu ljudi malo da pogledaju te devojke, zaslužile su da ih malo i nagrade za sve ove godine koje su, gde su imali rezultata, da malo vide šta mi tu radimo, kao radimo. Moram da se nadovežem samo i na to da druga ekipa iz Šamota ima isto igra baraž, tako da osim prvih ekipa iz Šamota i Bekamenta, gde su stvarno imaju odlične rezultate, da ljudi dođu da pogledaju kako jednu i tako i drugu ekipu Šamota i Bekamenta. Naravno, sutra u 14.30, da li značila bi im ta neka podrška, čisto da ih, eto, da ih nagrade, jer opet uspeli smo da napravimo rezultat, opet smo ušli u play-off, opet smo tu u vrhu, bez obzira, kažem, na sve te poteškoće koje su nas pratile ove godine.